Tenzije rastu. Ali u dobrom smislu. Wow. Wow, wow, wow. Bog. Dobro večer, ja sam Šime. Mija, Dobrodošla Mija. hvala ti. Kako si? Dobro, a ti? Dobro je, nije loše. Uzbuđena, nervozna. A ja još više, vjeruj mi. Spremila sam ti poklon, sama sam ga izradila. Aha. Voljela bi da poslije pročitaš. Dok Hoću budeš sigurno. na samo. To Može. su ti neke sitnice, informacije koje bi voljela da znaš o meni. Aha, Nadam se aha. da će ti se svidjeti. Ne smije odmah, jel? Nemoj sada. Može, Kad budeš na može. samo onda. Ok, obratit ću pozornost. Ima par stvari koje su napisane i koje su me kupile ili barem rezervirale, tako da zanima me i šta tu slijedi.